te vidi, si se lijepo sredio, dobro te vidi. Može i mama sa tobom, može mama. Kako se zove mama? Nevidena. Pogledajte vi nju. Aha. Ovo je jedna mlada dama koja ime L na L se zoveš. Ne znam, je li ono beše Lana? Ne. Ne, onda možda Lena? Ne. Lona? Ne. Umaj. Luna? Ne. Pa ja ne znam kako. Kažete Lea? Nije. Pa kako se ti zoveš? Lina. Alina, jo, znala sam da je nešto, ali čokolina. Ili samo Lina? Lina samo. Samo Lina, dobro. A koliko Lina ima godina? Četiri. Četiri, koliko je to puno godina? Ona je velika jedna ženska. Jel da? Jel ti pomažeš mami kad kuvate? Jeste. Jeste. A što joj pomažeš? Da pravimo kolače. Kolače da pravite. Hoćete sada pravite neke kolače ili nešto drugo? Kolače. Kolače, dobro. Mama Dejana sa nama, mama Dejana Stojanović i gospođica Lina. E pa Dejana, sa ovom mladom gospođicom koju smo sada vidjeli, možemo da idemo u kuhinju, daš ruku? Ajde, sad smo te pokazali i sad možemo ići da kuvamo i pravimo nešto lepo. Dakle, kuhinja Linine mame, to je ono što je na Instagramu i što ćemo pokazati nešto kasnije jer ima puno lepih recepata. A kuhinja Linine mame se upravo preselila ovdje u naš studio i tu je Linina mama, odnosno Dejana, koja će nam napraviti sada šta? Pice iz tiganja, koje su nastale tako što je ona ustala gladna. Ja sam morala nešto smisliti na brzinu, da se ne pali rerna, da se to ne peče, nego da se samo smućka i pržimo u tiganju. U tiganju? Da. Dakle, nema ono čekanja dok se rerna ne zagreje i tako dalje. E, dakle, pice iz tiganja, mama Linina, Dejana može da krene da pravi 3-4 sata. Može li da? Ovdje imamo 200 ml mlake vode. A papu ja da radim. Neko mala papigica, samo ponavljajte. Ti ja da radim. U kojoj dodamo otprilike kašičicu šećera. Dakle, mala kašika šećera. Da. I pola kesice suvog kvasca, otprilike. Pola kesice suvog kvasca. Da. To je za testo. Da, za testo. Onda to razmutimo da se šećer malo istopi. Samo mi reci, Beša, koliko je bilo vode, mlake? 200 ml. Ti si neodoljiva. Pa što ti mama kaže? Ja ne znam što će mama da... Je li ovo tvoja ova malo oklagija? Sad će mama kad napravi testo, tebi da razmisliš, može? Zatim jedna kašika maslinovog ulja. Sad će mama tvoja da nam pokaže koliko si stavila ulja? Jedna kašika maslinovog ulja. Kašika maslinovog ulja, dobro. Jedna kašičica soli. Kašičica soli. Ko voli malo slanije, može slobodno malo više. Dobro. Mada kasnije i u sosu ćemo dodati još soli. I idemo, znači, 15 punih kašika, ovako baš punih kašika brašna. Hoćemo da brojimo sa mamom. Dva. Dva. Tri. Dobro. Četiri. Pet. Šest. Sedam, osam, devet, deset, a mama brže malo, ona brzo broji. Gotovo. Onda malo ćemo to da promješamo i ovdje imamo jedan čen belog luka. I čen belog luka ide u koru? Da, da. Dodamo baš onako lep, specifičan ukus. To si sama smislila? Jesam. Zanimljivo. Ti se sviđa, ha? Zato što ona voli taj ukus. Inače, voli da jede luka. A, bravo, zdravo je i treba. Odlično. Što najčešće pravite zajedno? Nešto od testa. Ili su to kiflice, ili nešto lisnato, ili su pice. Ona obožava pice u bilo kom obliku. Ali najviše voli one pica pužiće. Aha, dobro. Dodeš još malo. Da. Da tu meskaš da pokažemo tvoj
profil. Dakle, kuhinjice donja crtica, linine donja crtice mame. I onda ovdje imamo... Da, upravo se vidim da ima dosta od testa stvari. Da. Možda to ima veze tim što mi je pradeda bio pekar. Držao je prvu pekaru u našem gradu. Kom gradu? Vladičinom Hanu. Iz Vladičinom Hana dolazimo. Bravo, baš lepo. I držao je tvoj deda prvu pekaru tamo, ja? Da. A, pa sigurno ima veze i tekako. A ovo je sad zanimljivo. Pekara kao neki početak i sada sve to u stvari ovdje kod tebe na Instagramu. Da. Da. Znači testo sečemo na 6 manjih delova. Na 6 delova? Da. To će biti 6 malih pica. Dobro. Stiganja. Odnosno preklopljenih pica, tako se zove. A to su preklopljene, pa su punjene iznutra? Da, da. Dobro. I sad pravimo ovako malo. Da ću ja da... Loptice. Pa daj, gospođi Cilini, molim te jednu. Ajde. Ovako, čekaj. Mogu ja, Lina, sa tobom? Možeš? Ma, hvala ti. Jedva čekam. I sad svaku od tih 6, znači, delimo još na pola. Da, ja. A još na pola? Još na pola, da, i onda će to biti, znači, 6 pica preklopljenih. A, da, zato što je od ozgo i od ozgo. Da, evo, razvaja. U stvari, za svaku potrebnu po... 2 dela, je li tako? Da. Evo ga. Je sada ovako? Da. Pa ne znam ja, pitaj mamu svoju. Odlično. Samo napravi veći krug. Sad su veći krug stiže. Veći krug, kaže, stiže. Vedi ti nju, što će ti budeš kad porasteš, Lina? Vatogasac. Evo, mama. Ona će biti vaša nasa, ljudi, pa vi vidite. Ko će da vas spašava? Je ti se sviđa? Odlično. Najlepšu koju sam do sad vidjela, pitica, da ti kažem. Nisam vidjela lepšu. E, sada ćemo to... Ja nemam pitu. Da razvaljamo krug. Znači svaku sada malo razvaljamo. Da. Dobro. Što je tanje moguće. Ne mora da bude pravilnog oblika, znači to se kasnije... I onako spaja? Da, spaja se, rukama se utisni i onda... A gdje je malo kagija? Pa, ovo je tvoja. E, to je prilike to. To je to. Sad samo punimo. A gdje je moj? Izvoli. To ti, tako. Ti sad razvaljaj. Znači, ovdje imamo 50 ml paradajz pirea, u koji ćemo dodati kašičicu origana. Ko voli ukus origana, može slobodno malo više. I kašičicu... suvog bosiljka. Suvi bosiljak u organu. U, koliko si rekla, paradajz sosa? Evo! 50 ml. 50 ml. Da, i dodamo... Gotovo! O, tvoje je lepše još, hvala. Ajde dalje, sad i ovu. Kašiku maslinovog ulja. Kašika maslinovog ulja. Ja inače, kad god pravim pizzu, nikad ne stavljam kečup, zato što se suši na testu. Veca je moja. Nego uvek pravim ovaj sos. Evo, evo moja pizza. Kako je leka, Bože! Moju tako napravi da bude lepa kao tvoja. Vidi se koja je mamina naslednica. Znači, premazali smo testo. Dobro. Sad stavljamo, ovo je mocarela u listićima. Mocarela u listićima, dobro. Da. Ko hoće može i pečkavlja, obično može i na rendano, brže će se istopiti. Stavljamo pršutu, seckanu, može i slanina, može i pečenica, šta ko voli. Dobro, to stavljamo preko. Da. Evo ti, Lina, stavi na svoju. Ajde, tako, stavljaj. I stavljamo malo rendanih šampinjona. Rendanih šampinjona? Pa da. Ja stavim rendane, ko voli... Može da isecka, da. Može isecka, ali meni ovako brže. Pa jeste. I od ozgo ćemo staviti parmezan. A, i parmezan stavljaš? Pored petkavalja? Da. Evo! Ona samo, evo! Ja jako volim i ukus... Izvoli, dalje stavljaj. Sve stavljaj preko. Evo i sira malo. Slobodno malo rukama, ako je manji krug. Da pređe preko svega ovog. Evo! Kako ne bi. Evo! I onda... Ne znam ja, pravi svoju pizzu kako ti misliš da treba. Prstima, prvo. Utapkaš prstima sa strane. Da, kako ne bi curio sos napolje. I onda ovako uvijemo. Krajeve. A, krajeve malo uviješ. Umazala sam se! I lepšeg izgleda. Evo, nosimo jamčima.
izvoli. Hvala. Molim. Evo. Ali znate što je najbolje, što meni je vrlo poznata situacija jer je tato u mojoj kući. Gotovo, divno. Još što je lepa, pa od mamina nikad neće biti ovako lepa. A moraš da prekriješ sa jednom. Evo ti razvaljaj ovu i sad prekri. Sad sipemo preko malo maslinovog ulja. Preko ide malo maslinovog ulja. Da, i onda rukama. Taman kad pomislite da se dete malo zabavili, malo udali nešto, kao sad će da se to traje 3,5 sekunde. I odozgo palentu, zato što Lina neće da jede hranu koja nije krckava. Obavezno pita, mama, je li to krckavo? I mora biti krckavo. Mora biti krckavo. Znači, palenta u zrnu ova, mislim, mala, ide preko svega i to stvarno bude krckavo. Upravo ima i bude. Dobro. I u tiganj sipamo malo. Pre svake, znači, zato što testo upije maslinovo ulje. Dobro. I onda pre svake malo, znači, čisto, možda hajde, neka bude pola kaščica od prilike. Znači, prije svake... Evo, moja pizza je zazusena! Pod hitno! Dolazim po tvoju pizzu! Kako se veseli! To je Kirić mali! Ja ti se sviđa! Kako nestrpljenje! Pa znaš šta? Ja nisam vidjela nikad lepšu pizzu. I... To je moja lijepa pizza, čak i ovdje, Majo. Pa ti napravi tri sloja, pa možeš preko toga da dodaš još jedno testo. Sve ćemo da ispečemo. Ma, stavi, nek ide život. E, dakle, sad smo stavili ovdje malo... Zagrelo to. Majo, jeste. Jeste. Sad stavimo to u tigaj. E, sad pretpostavljam da ne bi trebalo na jakoj vatri. Ne, nikako na jakoj vatri, jer testo jako brzo gori i onda... Mada, ko voli zagoreno... Pa ne, baš ne bi valjalo, nije zdravo. Dakle, na srednjoj vatri, srednjoj tako? Da, na nižu. Na srednjoj vatri. Opet stižem! Ajde, umazala se. Mora ponovo. Ja se svaki dan umažem. Apsolutno ti verujem, znam da je tako. A znaš ko pere sve to što se ti umažeš? Mama ima sudoperu. Ima, ali mora ona da stavi to u sudoperu i u veš mašinu, znaš? Baš, ali te baš briga, što je normalno. Tako svoj posao ima. Dakle, na srednjoj vatri ovo ide otprilike koliko sa jedne strane da bismo prebacili na drugu? Pa možda 2-3 minuta. Vi možete ovako, ja uglavnom proveravam, čisto da vidim da mi malo nije još uvek krenulo da se hvata ta korica. I onda kad se uhvati i kada vidiš da je to to, onda prebaciš na drugu? Da, i malo manje treba sa druge strane da se peče, zato što već je od ozda to pečeno. Ti si ovo okrenula, upravo. I sad će onaj sir iznutra da se istopi sve, jel da? Da, i onda to kad se uradi presek, to jako lepo izgleda. Kad se razvlači, a što bi rekla Lina, a krckavo s polja. Dobro, e sad ću ja da izvadimo tanjiriće. Za moju drugaricu Linu i za mene. Evo! Koji tanjirić ti se više sviđa? Ovaj tamnopla... Evo! Evo, vidi! Pa to je sjajno, ide brzo u rernu. Možemo da stavimo to u rernu? Aha. Ajde. Ko će da jede ovo? Samo kako da je prebacimo? Evo ovako, može ovako. Tako, pa ćemo poslije da prebacimo u ovaj tepsiju. Je ne jepa pizza. Ja u životu ne ide lepše pizza, majke mi moje. Znači, to je najlepša pizza. Ima čak 3-4 sprata. Pa ko je još vidio pizzu na 4 sprata? Niko. E. Gotova. I sada bismo tako jednu po jednu. Dodamo još malo maslinovog ulja, pa onda sljedeće. Dobro. Ja to stavim za ovu. Sad ćemo da vidimo iznutra kako to izgleda. Naravno, vi ćete uzeti da ogrizete. Pa ja da jadim. Da čupaš pa da sadiš. Tako su meni mama i tata govorili kad sam bila mala. I ja njoj tako pričam. Jel' tako? Ona kaže, molim. I ti tako kažiš. Pa non stop, šta da radim, šta da radim. E, pogledajte iznutra kako je to lepo punjeno. E, sad znam da si ti donijela i ove unapred gotove, jel' da?
Wow, koliko ih je napravila Dejana unapred. Ko hoće da dođe da proba slobodno? Izvolite. A ja ću da dam gospođi Cilini. Koju ćeš da izabereš? Ovo što je mama sad napravila ili ovu ranije koju je napravila? Koju hoćeš? Može ovu. Ovu? Evo je. Može ova? Može. Hoćeš i to prstićima svojim? Ne treba ti viljuška ni nožić. Samo ovako se propadi. Samo gledaj da nije prevruća, ovako duvkaj. Šta ja da jedim? Samo uzmeš ruku i jedeš. Vidi ovako. Da ručkaš, probaj. Je li ukusno? Je li lepo? Sjajna pizza, kako će da dođe? Tvoja pizza će sad posebno da se peče u rerni. Jer ona ne može da se ispeče ovako, jer ima puno slojeva. Evo, da probate po Lininom receptu. E tako. Sad će da kaže teta da li se sviđa. Meni se jako sviđa tebi. Da, i meni je. I takođe su jako ugustne sa nekim drugim brašnom. Znači mogu se pravi i sa speltinim, na primer. E pa da, ako hoće zdraviju varijantu. Da, sa pčenišim integralni. Mogu da se pune sa nečim drugim. Tako je. Čak i sa mlevenim mesom. Da. Jel da? Da. Dobra ideja, baš. Preukusne su. Jel jesu? Sa pršutom, sa mocarelom, parmezanom, preukusne su zaista. Hvala. I za kraj možemo samo da vam kažemo kako ono. Evo. Jel evo? Evo. Ode, jedemo dalje. Ajde, idemo dalje. Ajmo dalje, ajde.